Možda bude kako posao za tebe, tata. Nadam se. Evo, od prve plate ćeš mi kupiti novu loptu. Važi, od prve plate ti je lopta ovdje. Sljedeći. Dobar dan. Došao sam da vidim da li je otvoren kakav konkurs. Ja sam visoko obrazovan, ali spreman sam raditi poslove nekvalifikovanog radnika. Nažalost, trenutno nema otvorenih konkursa. Ja imam vaš kontakt, javit ću vam čim bude neka prilika. Dobar dan, zovem povodom ovog oglasa za drvosječu. Zaposlili ste nekoga, šteta. Hvala, doviđenja. Posao. Traži radnika u poljoprivrednoj zavodi. Krićem odmah. Šta je, tata? Jesi dobio posao? Nisam, sine. Tražim čovjek 1000 maraka da me zaposli. Znači, ništa od velike lopte. Ništa.